U ovom videu ćemo vam objasniti kako se koriste aplikacije za analizu poslovanja. Može se pristupiti na više načina. Prvi način je da se klikne na parcelu i pojavi se informacija o parceli i kada se klikne na ovo polje ovde, to je prečica za analizator polja, ili možemo iz menija da izaberemo analizator polja ili analizator polja beta. Ovde moramo da objasnimo u čemu je razlika. Trenutno postoje dva agronomska analizatora. Prvi je stara verzija koja se više ne razvija, a drugi analizator polja je u beta verziji i on se dalje razvija i plan je da preuzme da se u sledećoj verziji Operation Centra potpuno izbaci analizator polja. Sada ću vam pokažem šta može da se uradi u analizatoru polja. Možemo da izaberemo polje i ovde gore imamo pregled ili možemo da uporedimo neke dve operacije. Ovde nam se pojavljuje legenda koja nam pokazuje, recimo u ovom slučaju ovo je mapa prinosa u žetvi pšenice i on nam pokazuje legendu za prinos. S ove strane je koliko je procenata površine i ovde je prinos i legenda boje. I možemo da vidimo koliko se tu nalazi. Odnosno, ovde nam se nalaze agronomski podaci, kao što je koliko je ukupna težina koja je požnjevena, prosečan prinos, prosečna vlaga, prosečna brzina kombajna itd. Znači, ovo je prvi sloj. Ovde, u ovom delu, vidite, piše sloj, suvi prinos. Znači, možemo da, recimo, izaberemo sloj vlaga i normalno sa novom legendom koja pokazuje da je zeleno, sa zelene označena vlaga 11,4% i ona je 4%. Kada kliknemo na tu zonu, onda smo eliminisali ostale zone i može da se vidi tačno koja je to površina i gde se nalazi, recimo, vlaga 4%. Takođe, možemo da prikažemo brzinu žetve, odnosno brzinu kretanja kombajna. Ovde vidimo sloj koji pokazuje brzinu kretanja kombajna. Dosta zgodan je ovaj donji deo ekrana koji pokazuje vremenski raspored operacija. U ovom slučaju imamo samo žetvu i s ovim dugmetom ovde možemo da uklonimo taj vremenski niz. Takođe, ovde možemo da uporedimo dva sloja, recimo ovde je brzina žetve i recimo prinos. Ili možemo da uporedimo vlagu. Isto to možemo da eksportujemo, odnosno da odštampamo u PDF-u. I evo, pogledajte, ovde je izgled PDF dokumenta, ja ću sada ga odštampam. Štampaj, jedan, sačuvaj, ovde se izlazi, ali sada ću da odem u preuzimanje, evo ga. A vidite kako izgleda ovaj dokument u PDF-u. Znači, ima sve relevantne podatke, ima legendu i ima mapu. Ovde možemo da izaberemo operaciju. Odavde možemo da odemo na analizator beta ili možemo da idemo preko menija. A na ovoj parceli možemo da vidimo drugu operaciju, u ovom slučaju to je setva, i ona je izvedena sa mašinom koja ne beleži podatke, odnosno podaci o setvi su ručno unešeni i zato je jedinstvena
boja, imamo samo jednu boju koja označava normu setve. Ovde operacije mogu da izaberem žetvu i evo pojavljuje se mapa sa dodatnim podacima, kao što je vrsta, kao što su agronomski podaci, ukupnom prinosu i tako dalje, vreme kada je rađeno. I ovde imamo još jedno dodatno dugme, to je uredi. Možemo da izmenimo obrađenu površinu ili da je poništimo. Takođe možemo da dodamo radne napomene. Stavit ćemo da je bila visoka temperatura i sačuvat ćemo. I evo vidite ovde, radne napomene se pojave i kaže da je prilikom izvođenja ove operacije bila visoka temperatura. Ovde možemo da dodamo konture. I vidite, pojave se konture, znači nemamo onako tačkice sa operacijama, nego imamo konture koje su približno. Isto tako, ovde legendu možemo da uredimo. Evo, ovde je legenda data. Ja sam stavio da je minimalno prinos 5 tona, maksimalni prinos je 3 tone i da je rastojanje 1 tona. Ovde možemo da stavimo uređivanje šablona, jedinica kulture i tako dalje, možemo da izbrišemo, znači tu možemo da podesimo za svaku kulturu i da je sačuvamo kao predložak. Ja neću sada ništa da menjam i evo ovde se vidi. Takođe možemo da izaberemo jednu zonu, evo, možemo da izaberemo višeugao, pravougaonik ili krug, evo ja ću uzeti jedan višeugaonik, nacrtaću, recimo interesuje me evo ova zona ovde, kakav je njen prinos, evo ga. I vidite, on je eliminisao stalo. Možemo da pomeramo, naravno, mapu. Možemo da zoomiramo. Evo ga. I vidite, ovde od ukupno 405 tona izabrali smo, ova zona nam je dala 39 tona, tu je prosečan prinos 8,3, na celoj parceli je bilo 8,5, vlažna težina je 39 i obrađena površina je 4,7 hektara. Ovde takođe imamo mogućnost da uporedimo, recimo, dve operacije, odmah će nas zahtevati ovde drugu operaciju, evo isto pšenica, pšenica, ali ćemo ovde staviti recimo sloj nadmorska visina. Kad uradimo poređenje, vidjet ćemo u rezimeu ovde za jedan sloj i ovde za drugi sloj osnovne podatke. Ali onda možemo da napravimo analizu podataka. Ovde je podeljena nadmorska visina po rangovima i ovde se vidi koliko je prinosa bilo na kojoj nadmorskoj visini, koliko je bio prosečan prinos i koliko je ta obrađena površina. I sad vidimo ovde da je prosečan prinos, recimo na visini od 107,6 do 109 metara, prinos bio 8,7 tona, i da je tu imamo 4,7 hektara. I evo, mi smo izabrali tu nadmorsku visinu, evo ovde se vidi koja je to nadmorska visina, i tu se vidi da je najveći prosečan prinos. Isto tako, možemo da okrenemo, da ovde bude suvi prinos, ovde smo okrenuli, pa je osnova suvi prinos, a
ovde je elevacija, odnosno nadmorska visina i kolika je to obrađena površina. Evo ovde smo napravili poređenje između mape prinosa i mape nadmorske visine. Znači, sada možemo da podesimo ovde još jednu stvar, a to je preklapanje. Evo vide se dve mape i ovde možemo da podešavamo prozirnost jedne ili druge mape. Ovde isto možemo da uradimo izvoz. Evo ga, analizator polja. Ovde ćemo štampati. Isto imamo ovde povezane alate. To je Agrian Prescription Creator za pravljenje mapa za varijabilnu distribuciju na osnovu neke mape ili prinosa. Prethodne analize su se odnosile na žetvu, a ovde imamo jedan primer analize setve. Evo ga, kukuruz, sejanje. Ovo je stopa pri aplikaciji, odnosno norma, i vidite ovde su zone od 80.000 do 85.200. Sada možemo da prikažemo kvalitet. Znači, ovde vidimo odstupanje od željenog. Znači, evo, pokazuje nam ovde da je između 95 i 99% je kvalitet setve. Znači, osim ovog dijagrama ovde, u agronomskim podacima pokazujem da je kvalitet setve u odnosu na zadano u proseku 98,98%. Odnosno, to znači da smo obavili setvu skoro 100% po željenom. Recimo, u ovoj operaciji možemo da pokažemo i časovnu potrošnju goriva. Odnosno, ovdje ćemo stavimo setvu. I izabrat ćemo stopa pri aplikaciji. Ovdje ćemo uporedi. Na ovaj način može da se vidi časovna potrošnja goriva, odnosno da se uporedi sa nekom operacijom. Osim agronomskih analiza, možemo da uradimo još analizu materijala. Znači, možemo odmah odavde prečicom da skoknemo. Imamo različite filtere. Znači, ovde nam se nalaze operacije, obrada zemljišta, primjena đubriva, hemije, seljanje i žetva. Imamo sezonu i imamo kulturu. Evo, recimo, mi ćemo uzeti kukuruz. Evo je setva. I sada vidimo ovde da svaka parcela ima informacije o zasejanoj površini, prosečnom broju semenki po hektaru, koliko je ukupno semena posejano, koliko je bila ciljana vrednost, koliko je bila ukupna količina semena, prosečna brzina i datum setve. Možemo, recimo, da filtriramo po vrsti semenske robe. Znači, evo vidite, ovde je sada neki DKC 5031 i odmah se vidi koje su površine posijane i ovde pokazuje sumu, ili ćemo da izaberemo sve. Znači, tačno se vidi to. Ovde možemo da stavimo po tipu, evo ga, vrste, znači koje su posejane. Znači, ovde su neki DKC hibridi, koliko je parcela posejano 4-5-4, koliko je ukupna površina za svaki, koliko je prosečna količina semena i tako dalje. A ono što je najlepše, to možemo da izvezemo u PDF-u i možemo da izvezemo u Excel. Sad ćemo da kliknemo.
znači naša tabela, i ovde je sve to izbačeno u Excel fajlu koje možete dalje da šaljete nekom, da analizirate, pravite grafikone i tako. Znači ovde imate još filtera po klijentima, po farmama i tako dalje, znači možete da uradite ukupnu analizu za svaku sezonu, za svaku kulturu i tako. Ako izaberemo primenu i sezonu, onda možemo da sortiramo po vrsti proizvoda i da se vide ukupne količine, koliko je urađeno hektara i tako dalje. Možemo da vidimo rad po parcelama ili da vidimo šta je primenjeno na svakom polju. Ako odmah uskočimo prečicom u analizu, recimo iz operacije žetve, možemo da izaberemo recimo kulturu pšenica i vidite, odmah vam se pokaže recimo poređenje ovde vlage grafički i možemo da sortiramo po požnjevenoj površini, kažemo gde je više, gde je manje. Isto tako možemo da sortiramo po prosečnom prinosu, od najmanjeg ka najvećem ili od najvećeg ka najmanjem. A ako kliknemo ovde, onda će nam se pokazati samo ta parcela i rezultati te parcele. Ovde se vraćamo. Ovaj znak mapa može da nas direktno odvede na mapu. I evo ga. Znači, prečicom iz analizatora polja u analizu i iz analize prečicom u analizator polja.